Ćao, dobrodošli nazad u moju kuhinju. Danas ćemo praviti jedan pravi letnji, sočan i osvežavajući kolač. On zaista zahteva malo uključivanje rerne, jako malo. I jedan je od onih kolača koji sam ja voljela kada sam bila student. Postojala je jedna radnička menza u okviru Airport City-a, znači ne studenjak, nego radnička menza koja više ne postoji i ja sam u nju odlazila da jedem taj kolač. Reč je o kohu. Ovaj recept za koh će biti na kašike, tako da mogu da ga spreme i početnici. Ono što ćemo prvo da uradimo jeste da ubutamo belanca sa šećerom i zatim da dodajemo jedno po jedno žumance i negde sam ja istraživala da je to jedan od najstarijih načina kako se koh spremao. Da postoji neki drugi način kada se ubuta žumance sa šećerom pa dodaje se belance ili kada se zajedno ubutaju i belance i žumance. Za koh ću koristiti 4 jaja i 4 kašike šećera i ovu smesu, a tu su 8 kašika pšeničnog griza, 4 kašike mekog brašna i vanilin šećer. Prvo ću naravno da razdvojim belance i žumance kao što sam već rekla i ubutaću belance sa šećerom. Tačne mere ćete imati u opisu ovog videa. Da li ste znali da je ovaj skromni kolač od griza stariji od mnogih današnjih svetskih poznatih dezerata? Nekad se pravio skoro svake nedelje, a danas ga ponovo zaboravljamo i ja sam rešila da vratimo koh na naše stolove. Ovaj kolač stariji je nego što mislite. Kolači i budinci od griza jeli su se još u antičkom Rimu. Postoje zapisi o jelima od griza i mleka iz tog perioda. Evo pokazat ću vam iz drugog ugla. Znači uopšte ne pada. Znači ovo sam dobila tako što sam umutila 4 belanca i 4 ravne kašike šećera. I sad ću da dodam po jedno žumance, 4 žumanca. Takođe ću da mutim mikserom. Mnoge evropske države imaju neku svoju verziju. U Nemačkoj ga zovu Grießbrei, u Mađarskoj Teibegries, a u Rumuniji Griš kulapte. I gotovo svaka evropska zemlja ima neku svoju verziju ovog jednostavnog dezerta. Vojvođanski koh je poznata tradicionalna poslastica i predstavlja spoj srednjoevropskih i balkanskih kulinarskih uticaja. I ovi recepti su se prenosili usmeno, od bake, mame pa dalje. Mnoge porodice i danas prave potpuno isti recept kao pre 50 ili 60 godina. Koh koji ja pravim je jedan od najstarijih načina kako se pravi koh. Mnoge porodice u Jugoslaviji pravili su ga nedeljom posle ručka. Za mnoge ljude miris koha znači detinjstvo i porodična okupljanja. Za mene znači vraćanje na studentske dane, kao što sam rekla na početku. Kada smo ovaj deo lijepo ovako umutili, ostaje nam samo da spojimo vlažne i suve sastojke i sad ćemo da ubutamo sa špatulom, a ne sa mikserom. A koh se pravio i pravi se od sastojaka koji svaka kuća ima: jaja, mleko, šećer i griz. Zato je bio omiljen kada nije bilo skupih kolača. Dok se prvi deo koha pravi tako što koristimo mikser, drugi deo koha, odnosno deo kad sjedinjavamo vlažne i suve sastojke, pravimo koristeći špatulu, jer želimo da nam tekstura koha bude vazdušasta. Ovo je nastavak onog mog serijala Svaki mesec jedna torta. Ovo nije klasična torta, međutim ovo je neki početak, odnosno ukoliko želite da počnete da pravite biskvite i torte, ovo je savršen način da
kao apsolutni početnik u kuvanju naučite da napravite jedno jelo, odnosno jednu poslasticu koje se nećete postideti. I na kraju spremamo ovaj naš koh za pečenje. Premazat ću uljem tepsiju i zatim ću da je premažem i sa malo brašna. Na kanalu ćete naći dosta ovakvih tradicionalnih recepata, mada ima i dosta brzih recepata kao i sezonskih recepata. Nadam se da ćete uživati ukoliko ste prvi put na mom kanalu. Evo ga. Kako izgleda. Za ovaj deo nam treba 800 g mletka i vanilin šećer. Kada je koh gotov, prelit ćemo ga toplim mlekom. Bitno je da mleko bude toplo, znači ne hladno i ne da ga prelijemo mlekom koje je proključalo na šporetu. To je možda i najbitniji detalj prilikom izrade ovog kolača. Nadam se da ste uživali u receptu. Ukoliko ti se svidio ovaj recept, molim te lajkuj ga, jer na taj način će on doći do sličnih ljudi koji vole slične stvari kao ti i ja. I zaprati ovaj kanal zato što na taj način ti daš podršku autoru da ovaj njegov trud nije uzaludan, da on nastavi da radi i dalje. Za sve vas koji ste duže vrijeme sa mnom, hvala vam što ste deo ove moje zajednice. Zajednica polako raste, tako da meni znači svaki novi pretplatnik i on je već dar u leđa da nastavim dalje da učim. Koh je jako jednostavno napraviti i na ovom kanalu ima jako dobrih domaćica koje znaju da spremam koh možda bolje nego ja. Međutim, ja sam rješila da napravim neku zbirku tradicionalnih recepata i tu je kohu svakako mesto. Napiši mi u komentaru koje ti tradicionalne kolače voliš. Ako ste stigli do kraja ovog videa, verovatno ste već poželjeli parče. Hvala vam na tome. A ako ste ga već napravili, slobodno mi javite da li je kod vas nestao brže nego što se ohladio. Kod mene je to siguran znak da ovaj recept vrijedi sačuvati.